si me tukla, odem neki dan krečit šljive. Nosim ja one kante, kad sretne me ona ja moj komšija, kaže, gdje ćeš? Idem reko krečit šljive. Gdje ćeš, kaže, bola ne bio, nemoj ti, bar bi zaostao. Što? Ma sad će, kaže, bolan onaj, simpozij za šljivu, pa sačkaj, bit će nešto. Šta to? Kaže, simpozij. Hoće li reko đubre? Kako đubre? Pa će biti reko đubre, očekaj, bit će đubre. Aha. Vratim ja kante, one poslušam ga, prošlo neko vrijeme, siđem ja dole u zadrugu. Jeste li, reko, dobili ono đubre? Koje? Ma reko, ono, simpu. Nemamo, kaže, tu marku. Vratim se ja kući, uzmem one kante, okrećim ja one šljive, a ljudi moji, a rodlo ove godine svaka se ona šljiva sa zemljom ljubi, pa je uzbereš, pa je raspučiš, a ona se razvradi ko ne bude primijenjeno, jel? Pa ona košpa sama o sebe iskače, ama čovjek bi je samo gledao, ne bi je jeo. Pređem preko one ograde kod onog svog komšije, a ona njegova šljiva ko jabuka. Ama ne mariš je odvaliti od ne košpice ko da je srasla za nju. Gledam ja onu šljivu, kad naiđe on. Kaže, dobro je što si došao. Vidi, kaže ovo. Ma šta rekao, vidi, šta je ovo? Je li ovo šljiva, bola? Ma nikad ovo šljiva nije bila, bola. Niti je jabuka, niti je šljiva. Šta ste navalili s tih pesticidi, patidi, šta to sve ne? Pobiste sve živo oko šljiva. Nema ti bolje van đubreta od kravlje balage, samo treba dobro okopat. Ma nemoj, kaže, tako. Ma šta rekao, nemoj tako. Nemoj, kaže, tako, ali hoće crv. Šta fali što hoće crv? Ako hoće crv, hoće i čovjek. Ako valja crvu, valja i čovjeku. Ako ne valja crvu, ne valja ni čovjeku. Ajde, pobiste sve živo oko šljiva, mislite čovjeku, neće biti ništa. Vi pošljivi pesticidi, on uzbere šljivu pa trpaj use danas, trpaj sutra, pa otišao po crnu zemlju. I opet crv dođe po svoje. Pušćaj ti crva, nek uđe u nju, bolje i u nju nego u čovjeka. Dobro je kazao onaj moj komšija Uroš, ama dobra je zemlja, zemlja ti je ko žena. Što je dublje oreš, više rađa.